U Kikinskom ataru na parcelama Branislava Zavišina radi se užurbano jer je u toku sadnja krompira. Naš domaćin kaže da ovogodišnja sadnja malo kasnije u odnosu na prošlogodišnju, ali da su rokovi još uvek optimalni. Setva nekog ranog, rane proizvodnje, hajde, možda smo malo zakasnili. Glogonj, futog, oni su već pre mjesec dana posadili. Mi ovdje nismo imali uslove za sadnju, bilo i vlažno zemljište i hladno. Pa eto, možda neka rana proizvodnja kasnije, na 2-3 nedelje, a ta jesenja proizvodnja možda smo malo i požurili, ali u principu to je to. Kraj marta i početak aprila, to je neki optimalan rok. Naš domaćin će i ove godine pod krompirom imati oko 4 hektara. A što se tiče predsetvenih radnji, Branislav vodi računa o plodoredu kao i o samoj pripremi zemljišta. Krompir treba planirati godinu dana unapred. Znači već mi ove godine planiramo parcelu za sljedeću godinu. Znači pred usev, da li će to biti neka strnina, ječam, žito, ili evo, za sljedeću godinu spremam, bit će semenska boranija, pa ove sljedeće godine će tu doći krompir. Znači, bitno je ovaj predusev, onda je bitno, znači, duboko oranje da se izvrši ovaj na vreme. Predsetvena priprema je jako bitna. Ovdje smo malo požurili. Trebali smo sačekati još jedno 4-5 dana, malo je bilo vlažno i nije baš najidealnije spremljeno, ali zemlja je takvog tipa da to posle jedne kišice od 15 litara će se sve opet te grudvice, da kažemo, razići, rastvoriti. I onda ide, jel, džubrenje, pred setveno je bačeno 9, 12, 25. Što se izbora sorti krompira tiče, naš domaćin je iskusan po tom pitanju, međutim, uz dobro, lično proverene sorte, on svake sezone ubaci i nešto novih. Uvek nove sorte probam. Evo sad smo baš 2-3 brazde pre ovoga sadili, potpuno nova sorta, znači u Srbiji možda i nepoznata, crveni, zove se Corazon. On je tek u fazi ogleda i ispitivanja. Imam neki beli Paradizo i on je relativno nov. Imam još jedan beli, isto nova sorta, Spektra. A od starih sorti Esme i Kuroda. Esma mi je za neku letnju proizvodnju i za rano jesenje vađenje, a Kuroda standardno dobar krompir za jesenje i za skladištenje. Meni kao proizvođaču bitan je, naravno, prinos. Bitan je ta uniformnost prinosa. Znači da nema mnogo nekog sitnog krompira, da nema mnogo nekog škarta tipa da nije skladan u obliku i tako, da nema pukotine. I znači ta uniformnost prinosa je u stvari prinos. Što se načina sadnje tiče, naš domaćin primenjuje sadnju sečenog krompira. Svake godine uzmem u originalu krupan krompir, 55-65 frakcija. To je, tako reći, jelovan krompir, ali da je u originalu, pošto je krupna frakcija dosta jeftinija. I onda ga ja sečem, svaki isečeni deo treba da na sebi ima po jednu, dve klici. Takav krompir treba da ide malo češće. Znači, ta isečena krtola da manji prinos, ali zato mi sa razmakom sadnje to nadomestimo. Znači, ovdje je išlo nekih 27-8 cm razmak i nekih 1500 kila po jutru je se potrošilo semena. Kada govorimo o prihrani, za krompir je veoma važan kalijum, kojeg treba dati koliko azota i fosfora zajedno, ističe naš sagovornik. Osim toga, za kvalitetan krompir važni su i kalcijum i magnezijum, dodaje Branislav. Krompir je kalijumova biljka, znači on najviše troši kalijuma, azota 130-140 kila, fosfora 100-120 kila,
kalijuma 250, ako hoćete neke prinose i 70 tona, da ne kažem i 300-350 kila. Šta je bitno još što proizvođači u zadnje vreme, dobri proizvođači itekako obraćaju pažnju na to, to je kalcijum i magnezijum. Znači, jedan isto bitan element u proizvodnji krompira, koliko za prinos, toliko posla i za čuvanje te krtole, toliko posla i za pri termičkoj obradi. Ako krompir krene da crni pri kuvanju, pri pečenju, to je sve zbog nekog nebalansa u ishrani. Prosječni prinosi našeg domaćina kreću se oko 50 do 55 tona po hektaru, čime je on zadovoljan. Bilo je na nekim parcelama u dobrim godinama i preko 70 tona, ali to su pojedinačne parcele i dobre godine, dodaje Branislav. I ove godine smo svedoci otežanog plasmana domaćeg krompira, te su pojedini proizvođači prinuđeni da bukvalno bace svoj trud i rad. Naš domaćin Branislav kaže da on nije imao tih problema jer je imao veću potražnju za ranim krompirom, pa je tada prodao veći deo roda. Mnogi će možda i baciti krompir i ova cena koja je sad nekih 10 dinara, to je prosto smešno, ne mogu da se pokriju ni troškovi proizvodnje. Ja sam moj krompir prodao po relativno i dobroj ceni. Pošto nisam čekao neko kasno vađanje, krenuo sam od juna, završio septembra i ja sam moj krompir i prodao po nekoj toliko pristojnoj ceni od nekih 25-27 dinara. Naravno da je uvoz sigurno doprineo tome da mi sad imamo problem koji je nerešiv. I situacija sa koronom, naravno, da. Evo, ja sam u dva restorana u Kikindu nosio krompir koji su trošili po tonu nedeljno. Oni sad dođu jednom u tri meseca po tonu krompira. Naš sagovornik smatra da priča o državnom otkupu skladištenog krompira za preradu ne pije vodu, jer se za preradu ne sadi bilo kakav krompir, već onaj koji je i namenjen baš za preradu, te da stihijska organizacija plasmana ne rešava problem dugoročnije, već se samo gasi požar. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.